Para se me ligar, estou tentando jogar Minecraft para ajudar-me. Sete desses, drugo para ajudar-me. Ovo é só drugo para ajudar-me. Zato mi je veštica pukala. Znači, creeper je pukao, mislim. I onda je veštica došla i bacila mi ono. Ja sam umro. Znači, bez traga, bez traga. I da, sad ćete se kada smo se zagradili. Da nas ne bih neki zombi ili skeleton roknuo. Ja, sada ćemo da čekamo milion godina. Šta bi? Ja slučajno bacio. Kako sam bacio? Ne, kako? Kako sam bacio? Ne razumem kako sam bacio. Čekaj, možda ako sam... Vidi? Aaaa, ovo je imen. Aha, znam. Ja ništa ne vidim, brate. Ništa ne vidim. Da li vi vidite? Ja ne vidim ništa. Jo, koliko mi treba jedan toč. Ali ništa ne vidim. Što ništa ne vidim. Da li vi vidite? Čekaj, da li je tu skeleto neki? Ili bilo ko? Ne vidim. Pa... Vidio sam skeleton. Je li ovo skeleton? Neko hoda. Neko čudo. Pođi skelet može da me... Ja ću ovako da budem samo. Razgubit ću... Pute ništa se ne vidi. Čekaj. Možda imam ideju ako... Čekaj, ako napravim dugme i rešem play i piston, ali ja nemam piston. Ja nemam piston, treba, meni treba piston. Znam šta, što sad stižeš. Znaš, Juri. Okej. Juri, gdje je piston. Kako mi treba piston, kako mi treba taj piston? Jel to piston, bre? Pa ne treba samo piston, ne sticky piston. Piston mi treba. Što je lom, dobro, ne treba mi lom. Jel ima piston, bre? Ima me neko zaza ovde. Ima me neko zaza ovde. Pa ima piston, jel ima samo piston, jel ima sticky piston samo. Ne, ništa se ne vidi totalno. Ništa se ne vidi. Čekaj. Joj, da li ako iskopim jedan blok ispod? Ne. Evo ga, pauk. Ajde, pauk. Evo, vidio me pauk. Vidio me pauk i sam ne čeka. Čekam da izađem. Evo, ova neću da izađem. Ajde, biše, kad će dan? Kad će dan? I treba sam da napravim... Treba mi... Peter. Ljudi, moram da uđem u kreativ. Ili da... Keep an inventory. Čekaj, da uključim samo keep an inventory. Ljudi, ako idete keep an inventory, recite mi. Jel vidite negdje samo recite keep an... Evo ga, dobro. Ne! Ma idi bre. Moram da uključim keep an inventory. Ne, survival, dobro. Treba sam da se popenim. Creeper pukne, neće moći da pukne ovoliko, popri se gore i shift, nek mi bude uključen. I sve pukao creeper, sve pukao, kako ću da siđem, morat ću da kopam. Joj,
srce mi stalo kad sam vidio Creepera. Creeper inventory. Dobro, sad mogu da slučam Creeper inventory. I da, stali smo zato što kada sam, nisam trebao ni put da učim u kreativ. Slučajno sam ušao kreativ, zato što uvijek kada vidim da mi se spune zombi ili veštice ili tako onako, ja uvijek uđem tipa u kreativ, zato što se mnogo plašim. Mnogo ih se plašim. Isto ko su ih se serbent prije plašio i sad se ne plaši uopšte. Što hoće, on ih ubije za minut, za sekundu. Ma kakav minut, pre sekunda. Vidi što plivaju. Ako vidim skeletona, on mene može da pogodi odavde. Pa vajda ne može. Ne. Jupi. Dobre, ne mogu da padnem. Dobre, čuče, ne mogu da padnem. Ajde, evo ga, počinje da... Ne počinje da, nego počinje još veći mrak. Vidi, pauka što hoću da izađu iz ove vode. Ili mi nemajte neki zombie ili creeper, samo pauka. Pauče, već, pauka. Samo pauke vidim, pauke. Čekaj. A zašto ovo služi, ljudi? Je li ovo neki miš, šta je ovo? Da li neko zna šta je ovo? Pošto ja ovo kada... Ja ne znam zašto mi se služi to uopšte. Joj, nije pauk, pauk može da se popne. Pauče? Dobre, ušu i vodu. Gdje je skeleton? Ili imam da skeleton? Joj, baš mi se skeleton i creeper ako pukne. Ne, neću da puknem, da koliko sam izgradio. I da, ako me bude slučajno pogodio, ja ću da stavim ovdje jednu, ovdje ne tu. Ću da držim za svaki slučaj kod sebe bundeve. Da, bundeve ću da držim kod sebe. Kad će da, brate, odeš mi cijel video. A ja mogu da snimam video samo 14 minuta. Evo ga, počinje dan. Super. Počinje dan, konačno. Je li ovo zombi? Ovo je zombi koji izašu iz vode. Evo ga, pauk. Hajde više. Ja sad ću dok učim da vam vidite. Evo ga. Super. Evo ljudi, mnogo mi je žao. Evo ga! Pa tu mi reci. Vidi. Super. Ajde u vodu zombi odmah. Evo sad se sve lepše vidi. To ću ja ću radi da siđem. To je bolje da napravim mač. Prvo ću da napravim mač. Kako se usmatio. Okej, to jest napravit ću pikik, samo pikik, treba mi da iskopam. Ajde. Ajde više. Je li ima neki zombi ili creeper? Nema. Dobre, sad mogu da siđem. Dobre, posle 20 godina ja konačno sišu. I onda mi je brate cijel video, ljudi. Mnogo mi je žao što mi je ovdje cijel video i... Nemoj više da shiftuješ. Sad. Op. Dobro. Prži. Što? Zombie. Oh.
Evo ga, pauk. Ma ne plasmo se pauka. Što misli ljudi u ovoj, to je da u ovoj epizodi napravimo kuću. No? Onda imamo svoju sopstvenu kuću, ili jazbinu. A to je puno, puno duboko, puno duboko. Znači puno duboko, tu nam tako bedroka, što da ne? Može. Tako, neće biti problem. Jo, samo 4 minuta mogu da snimam i to bez traga, bez traga. Ovo video neće niko da lajkuje ni da gleda. Ali, da me bije pauk. Čujem zvuk, ali to je, o, to su ovi auti, stopast. Znači, uzmi sad, još tri drveta mi treba. Još tri drveta mi treba. E, jel čujete? Ne čuju. Čujem zombije. Jednu ga, pauka. Pa neće on ništa, moram da ubijem ovcu. Treba mi zbog kreveta. To je. Imamo i hrane, super. Još jedna ovca, samo još jedna ovca, a još jedna, bar još jedna ovca. Jel ovo neko gori? Ne gori niko. Ajde, treba mi ovca. Aj, treba mi kamen. Ovčice. Neću ti ništa, samo ću da te rakne. Biće sve kako treba. Dođi, to. Konačno ću moći da rakne. Da živim kao normalan čovjek. Malo koči, ali dobro, nima mese. E, što si bila živi? O, beži, beži. Bežiš, bežiš. Samo ću da te ja... To je to. To je to, legendice moje. Super. I sad? Sad ću da nađem samo kamen. I neću da pravim jasminu, radije ne bih da pravim jasminu. Kako se zove? Šta bi? Ili da nas slučajno pazolamo? Pećina. Neću pećinu. Sad će da vidite samo moje mahte, ali šta ću? Neću pećinu. Hoću samo kamen jedan da nađem. Dobro, ali smo pećine? Dobre, hvala Bože. Tu nije pećina. Nikad nisam prekinuo mami vesu. Šta ću, moram s tim video. Dobro. I ajde da napravim evo tajnu sobu. Zatvorit ću. I ovdje ću da stavim... Ugalj mi treba. Treba mi... Beš bre. I sad ne mogu da uzmem kamenje. Koliko imam kamenja? 9 kamenja. Što je bilo? Što je bilo bre? Što je bilo? Koliko video snimam? Joj, već 14 minuta. Ništa ljudi. Tvarim, neću ništa da vidim. Ljudi, ništa ne vidim. Šta ću? Veliki pozdrav i ćao.